Trenutno se u Beogradu radi na rekonstrukciji i obnovi svih domova zdravlja. Imamo ih 16 i primer šta i kako radimo je upravo ova ambulanta ovde u Batajnici, odnosno dom zdravlja u Batajnici. Unutra je okrečeno sve ordinacije, sređeni su mokri čvorovi, zamenjeni podovi, zamenjena stolarija gde je bila potrebna da se zameni. I ono što nam ostaje za ovaj dom zdravlja je, ako vidite iza mene ovde, ova fasada. Ja sam obećao da ćemo do kraja godine obnoviti i fasadu ovde u domu zdravlja Batajnica, tako da stvorimo mnogo bolje uslove za naše sugrađane kada dođu da se osjećaju lepo, da to bude uredno, čisto, kvalitetno, baš kao što i Batajnica i grad Beograd zaslužuju. U ovom trenutku se svih 16 domova zdravlja radi, negde smo počeli sa radovima, negde završavamo, u naredna 2 do 3 meseca svi će biti sređeni unutra, dakle okrečeni, sređeni mokri čvorovi i ja ću zajedno sa predsednicima opštine obići svaki od tih domova zdravlja, upravo da se uverim kako su radovi završeni, kako su radovi urađeni i da čujem šta naši sugrađani imaju o tome da kažu. Nama je svima cilj da zajedno radimo o tome da primarnu zdravstvenu zaštitu obezbedimo što većem broju naših sugrađana, da kvalitet te zaštite bude dobar. I ovo što ćemo raditi ovde u Batajnici i u drugim delovima grada, nećemo više graditi domove zdravlja oko velike objekte, jedne koje obslužuju, evo u Batajnici, 50.000 ljudi, već ćemo gledati napravimo manje ambulante, manje zdravstvene stanice, ali da budu u komšiluku, tako da naši sugrađani nema potrebe više da koriste ili gradski prevoz ili da putuju pola sata, sat, kilometrima da dođu do doktora, nego ćemo gledati da u svakom komšiluku imamo neku stanicu, imamo neku ambulantu koja je bar onu osnovnu negu, osnovnu pomoć može našim sugrađanima da pruži. Tako smo krenuli prošle godine i da gradimo novu ambulantu, odnosno novu zdravstvenu stanicu u Malom Mokrom Lugu. Trenutno se gradi dom zdravlja u Rakovici, Jajincima takođe. U Jajincima ćemo otvoriti čak novu ambulantu vrlo brzo, tako da želimo da što veći broj naših sugrađana ima što dostupniju primarnu zdravstvenu zaštitu, a da ono što već postoji, a to su domovi zdravlja, budu što lepši, što uredniji, što čistiji i ova Batajnica je primer za to. Želim da zahvalim Vlade Republike Srbije, predsedniku Vlade, pogotovo na tome što su 57 miliona dinara izdvojili za domove zdravlja u Beogradu. Mi ćemo na osnovu toga da se nadovežemo na to, ako tako mogu da se izrazim, i da sređujemo i fasade, da obezbeđujemo dodatnu opremu za te domove zdravlja, kako bi svaki od njih imao modernu, savremenu tehnologiju, modernu, savremenu opremu, a naši sugrađani imali priliku da okruženje u kome treba da dobiju pomoć bude lepo, uredno i sređeno, i primer za to je upravo ovaj dom zdravlja ovde u Batajnici.